O glumcu Marku Živiću, o njegovom životu na sceni i van nje razgovaramo danas sa njegovim kolegama i prijateljima. Glumac Ivan Tomić sa nama je u studiju, a uključit ćemo i glumice Milicu Milšu i Miljanu Gavrilović. Ivane, hvala vam što ste došli ovog jutra. Hvala vam. Nasmejali smo vas, baš malo, sa ovim prilogom. Sa ovim prilogom, da, da. Vi ste igrali sa Markom u predstavi Ne igraj na engleze. Da, da, igrali smo u nekoliko predstava Ne igraj na engleze. Ta koju smo najviše igrali i gde smo, kroz koju mogu da kažem da je i naš odnos rastao, odigrali smo to. Kakav je bio privatno? Kakav poslovno? Ili se nije razliku? Veliki profesionalac, pre svega, mislim, čovek koji se davao svojim ulogama, koji se davao pozorištu, filmu, televiziji, bilo čemu što je radio, davao se do daske čak i preko toga, dakle, nije se štedeo sa te strane i bio je, mislim, ti Englezi su neponovljivi, prosto nas trojica smo to nekako igrali, rasli uz to. Ono što smo i čuli sada u ovom prilogu jeste da svi koji su ga poznavali kažu da je bio majstor, da dobro energiju prenese na ljude oko sebe. Jeste, jeste. Prosto je to, ako je on za stolom, to je sigurno neće biti dosadno. Bio je dosta komunikativan, dosta je... To što kažete, donosio dobru energiju, eto i ta priča da je ljude po bolnici zapravo podizao i da ih je zabavljao, to nisam znao, ali znam kako se ponašao, znam to. Dok te svoje borbe, da. Pa da, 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 naravno, ta gostovanja sa Englezima, to pola sveta smo proputovali sa tom predstavom i ta gostovanja su mi jedna od najlepših uspomena. Pričat ćemo naravno još o uspomenama, samo ćemo uključiti u razgovor i glumicu Milicu Milšu. Milice, mnogo vam hvala što govorite za naš program ovoga jutra. Mislim, mnogo je teško govoriti sada. Evo, sad čujem Tomketa, tu je, mi smo svi u istom pozorištu, radili smo zajedno, svi dosta. Ja stvarno još uvijek ne verujem da uopšte pričamo o Marku u prošlom vremenu. Ja stvarno nisam spremna da mu kažem zbogom. Prosto to ne mogu. Verovala sam da će da se izvuče, da će sve biti bolje, da će biti dobro, ali bolesti su veliko zlo. Šta da vam kažem? Baš me se ovo dotuklo. Marko je mlađi od mene, nisam spremna na odlazak kolega, prijatelja koji su mlađi od mene. Kako je bilo raditi sa Markom? Vi ste sarađivali na predstavi Hotel sa 7 zvezdica. Da, mi smo sarađivali i na dve serije Hotel sa 7 zvezdica, Prizor iz bračnog života, zatim smo igrali u Čovek zver vrlina u pozorištu našem Beogradskom dramskom, igrali smo u nekim dečjim predstavama. Mislim, sređivali smo, radili smo, pa bio je zabavan, bilo je zabavno biti sa njim. I mi u predstavi Čovek zver vrlina, koja počinje tako što Marko i ja ležimo na prostirima u krevetu, pre nego što publika uopšte uđe u salu, i mi tu jedno bar 15 minuta ležimo u tom krevetu kao spavamo. E tu smo najviše zapravo pričali, tu smo najviše ležite pričati. To mi se najviše nekako poveravao i ja njema, tako. Tu smo nekako baš tamo pričali, onako iskreno i sve. Neshvatljivo mi je ovo, mi je sve toliko... Prekinula nam se veza sa Milicom. Šta je ono po čemu on bio specifičan i po čemu ćete ga vi pamtiti? Po radosti koju je nosio, kod se pojavi po... A ono što sam ja imala prilike da pročitam upoznavajući se sa detaljima iz njegove biografije sinoć, jeste da ga život nije mazio i nije mu bilo lako. A opet važi za večitog dečaka, kako ovde svi pišu po medijima, veselog, druželjubivog. Pa to sad, ne znam, mislim, mi smo radili u pozorištu i on je, kako da kažem... Znači, vi nikada niste osetili da on ima neku muku? Ne, naravno, uvek je bio
na nivou zadatka i uvek je, mislim, to uvek se davao projektima, nije dopuštao da nešto, neka, ili kada krene predstava u nekom ovaj smeru, da on je to nekako kontrolisao, želeo je da uspeju stvari, želeo je da uspeju ljudi oko njega, želeo je, mislim, takav je bio prosto, nasmejan. Onog trenutka kad bi predstava stala, kad bismo završili, odmah bi krenulo neko zezanje, nekakva priča, nešto. Nije bilo dosadno, bilo je dobro, zabavno, to što kaže Milica. Videli smo i u prilogu na početku, pred početak razgovora, i što smo spomenuli da je pomagao ljudima u bolnici, da je njima unosio energiju, a sa druge strane, baš nakon jedne predstave je Marko rekao: želim da se zahvalim ovim momcima što su mi vratili dušu. Za posle Engleza? Posle vaše predstave, da. Iako imao veoma teških trenutak, on je pomagao drugim ljudima, a sa druge strane vi ste i njemu pomagali. Drago mi je da to čujem. Da, sećam se kad je to bilo. To je bilo na nekom jubileju, čini mi se. Ili tako već neko posebno igranje je bilo. Pa, mislim, Marko je, kad je krenula da se igra ta predstava, krenuo je da menja predstavu, da menja svoju ulogu, svoj lik u skladu sa tim kako se on zapravo menjao i kako smo se mi menjali, što je na neki način dobro. Nije dobro da predstava ostane nekako okamenjena, da ostane u onome što je bila. Mi smo to igrali 10-12 godina, tako mi više nismo bili isti ljudi. Mene je to izluđivalo potpuno, to menjanje teksta. Ja sam precizan, ja volim da onako kako smo se dogovorili, ali i on je meni dao, kroz to mi je dao dozvolu da i ja postanem drugačiji, da i ja krenem, da rastem, da se razvijam sa tim, i to je tajna dugovečnosti te predstave i tajna uspeha te predstave. Da, to je međusobno dopunjavanje. Međusobno praćenje, dopunjavanje. Daniel Sić, Marko Živić i ja, i to dopunjavanje, praćenje i spremnost i hrabrost da se raste. Neko ko je takođe imao prilike da sarađuje sa Markom i da prosto ga upozna i poslovno i privatno je glumica Miljana Gavrilović, koja je sa njim sarađivala na seriji Folk. Miljana, dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste vi reagovali kada ste čuli vest da je Marko Živić izgubio bitku sa koronom? Iskreno, ja sam verovala do poslednjeg trenutka da to tako neće biti. Prosto nisam mogla prihvatim tu činjenicu da se to desilo, zato što je on najpozitivniji čovek koga možete sresti. On je protagonista svačijeg života, bukvalno. Znači, on je čovek koji stvarno umeo je da ulepša svačiji život, nevezano za posao, nego ovako govorim privatno. Znam kada sam se ja prvi put sa njim susrela nevezano za seriju Folk, pošto smo mi igrali u Beogradskom dramskom, tako sam u stvari ja njega i upoznala pred kraj svog fakulteta u tom i poslovnom smislu i privatnom. I upoznala sam ga u potpuno drugim okvirima i mislim, on je isti prema meni bio i kad sam radila na Folku, čak mi je u mnogo čemu pomogao i doprineo meni ovako glumački, tako da hvala vam na tome. Što se tiče same saradnje na Folku, ako me to pitate, on je, mislim, tu nema premca, čovek je mogao da odigra šta god poželite. On je bio, mislim, čak mi je teško da govorim u prošlom vremenu. On je čovek koji je bukvalno davao sve od sebe. Jel se sećaš, Miljana, neke dogodovštine sa snimanja Folka, neke zanimljive situacije koje bi možda u ovom trenutku podelila sa nama? Ne, ja sam čula kolegu pre toga da je pričao o improvizaciji. Dakle, ja sam isto sklona improvizaciji, nikada nisam došla pred sam kadar da kažem tačno repliku. To je, recimo, našeg reditelja Dušana Milića užasavalo, ja mislim. On je insistirao često da ono što je napisao da se to i kaže. A Marko i ja smo uvek nešto pred sam kadar izgovaramo tekst i onda nije u potpunosti tačno i on kaže:
Nema veze, teraj malo, ajde. Ovaj, mislim, jel će publika znati kao kako je on to tačno napisao? Tako da, nikad se nismo nešto vodili striktno nekim kao propisanim pravilima i ispostavilo se da je to bilo dobro. E sad, što se tiče ovako nekih dogodovština, i nema ih puno. Znam samo da, na primjer, nikad nije umeo nekako da iskaže kompliment ili da sada onako da vas bodri, ali da vi vidite to je baš ovaj pravo to bodrenje, nego je li mala, ona ti nije bilo loše. Da, mislim, moglo i tako. Naprimjer, imao je te kao komentare, neće ti reći dobro si to uradila, nego dobro i nije bilo toliko strašno. Kao da nekako ti ne da baš vetar u leđa, da se ti ne osjetiš osirno ili da prosto misliš da si mnogo to dobro uradio. Ali svakako je bio podstrek, da. Miljana, hvala. Da, on je bio podstrek prosto na svoj način, imao je neki svoj taj specifičan humor i nekako, kažem, nosi u sebi tu dozu poletnosti. Svako koga je znao, znao je da je on uvek bio šaljiv i nikada nije dozvoljavao da šta god da mu se dešava u životu, da mu se to vidi. Hvala vam, Miljana, mnogo što ste se uključili u naš program ovog jutra. Hvala vama. Ivan, evo, čuli smo i Miljana imala isto neke dogodoštine prilikom improvizacija. Pa da, to je Marko, da. Bio je sjajan improvizator, jel imate neku anegdotu, jel se sećate nečega? Sa ovolikim gubicima, sa glumačima. To je strašno, pogledajte, mislim, ova pošast nas orobljava, posto nas poražava, to je strašno. I mislim, Markova smrt je jedna u nizu tragedije. Danas će 50 takvih biti, juče je 50 takvih bilo. To je strašno šta se zapravo događa. Jedino, mislim, što mogu da zamolim ljude da budu svesni, da obrate pažnju, da primenjuju mere zaštite, da rade sve ono što nauka kaže zapravo da treba da se radi. I kako će sada vaša predstava bez Marka? Nema te predstave bez Marka. Hvala vam mnogo. Hvala mnogo i vama što ste bili danas sa nama.